Zdravo, ja sam Luka. Ja sam Natalija. Ja sam Teja. Ja sam Damjan. Dopalo mi se sve, društvo, svi nastavnici, svaka aktivnost. 4 godine idem na Berlitz letnji kamp i što svake godine hoću da idem opet je što mi se jako nastavnici sviđaju, što mi je okruženje jako lepo. Pa odlično, povrh svega naučio sam engleski, družio sam se sa drugarima, plivao sam, igrao sam fudbal, košarku, imao sam odlične aktivnosti. Primetila sam razliku u tome što više nemam toliki strah da pričam, zato što pre sam imala taj strah da ću da pogrešim. Na kampu smo stalno pričali engleski i ako ne znamo neku reč mi pitamo i oni nam objasne nastavnici. I sad primećujem razliku, sad sam uverenija u moje znanje. Naravno, kada sam prvi put došao nisam mogao da pričam uopšte engleski, sada mogu da idem u englesku da pričam. Želim da vam kažem da kad dete poverite nekom, očekujete bar u našoj porodici 2 stvari, da napreduje i da bude srećna. A ja za Teu mogu da kažem da je bila beskrajno srećna sa svakim danom na Berlitz kampu. Ne samo zato što je stekla sjajne prijatelje, ne samo zato što je bila okružena sjajnim ljudima, nego zato što je napredovala, opustila se, prevazišla svoje strahove i mi ćemo definitivno da budemo deo Berlitz kampa i ove godine. Ja sam se na Berlitzu jako opustio što se tiče pričanja engleskog. U školi sam krenuo da dobijam naravno bolje ocene iz engleskog i ja sam krenuo otvoreno da pričam engleski, kao maternji jezik. Damjan već 4 godine ide u Berlitz Kids Camp i ja sam jako zadovoljna iz jednog prostog razloga što je poboljšao svoj engleski, što se oslobodio tokom razgovora sa drugom decom i slobodno stupa u konverzaciju sa strancima, što mi je jako drago. Dobije bolje ocene u školi i vidi se zaista jedan vidan napredak u engleskom jeziku. Zašto Berlitz Kids Camp? Pa zato što tu školu, znači imamo u Beogradu tokom leta, nekih 6 nedelja. Deca mogu donekle da provedu i letnji raspust učeći engleski u Berlitz kampu, zato što imamo profesore koji savršeno govore engleski, zato što su mladi, opušteni, neposredni sa decom. Deca puno uče kroz igru, tokom celog dana govore na engleskom i zaista sve pohvale za program. At the beginning, I couldn't say anything. I didn't know what was mouse, house, I don't know. Just now I can speak. You can just see that I speak very well. Ja sam mama 2 dece koje su pohađala Berlitz kamp i prezadovoljna sam iz razloga što ja već godinama razmišljam o tome kako ću njih poslati u London na 2-3 nedelje, da tamo još bolje nauče i utvrde jezik, strani jezik, ali kad sam saznala da Berlitz organizuje kamp stranog jezika, meni se to mnogo više svidelo jer em je cena mnogo povoljnija, em su deca sa nama, sa roditeljima, a tamo su nekih 9 sati i svih tih 9 sati samo rade engleski i ništa drugo. I'm a big fan of Berlitz Summer Camp. Definitivno ću se pridružiti i ove godine na Berlitz kampu. Thanks to the Berlitz Summer Camp. I had a great time on Berlitz camp. See you this year. Easy as 1, 2, 3, simple as do, re, mi.